10 minuta, najviše Bandicam može. Čekaj, brate, ja sam ušao u igru zbog tebe, ti vičeš, hajde, ja mislim da skočimo, ja ću da Tako da smo ponovo počeli snimamo, mislim u novu epizodu ćemo ubaciti. Dođemo. Bacimo obe epizode, ali rekao sam 10 minuta isključiti se, zato ovo je samo nastavak epizode, ništa bitno. Pa ja imam dosta vune, jedan jabuka. Ja se zatvorim ovdje. Kad se biješ s nekim, staviš mu paučinu ispred. Joj, ne možeš pomeri. Da, ja pravim kuću. I tak. A što praviš kuću? Ja se zagradim da me neko ne ubije. Evo i ja ću tako. Kako ste Znaš kako hoću? Samo se zagradi. A što da se zagradim? Pa da te neko ne ubije. Hajde probam to im kako. Neko me grudva. Kako da te grudva s jajetom? Da me gađa s jajetom. S jajetom? Ali evo mi sad pomogao što sam ovo ja postavio. Ovaj zid. Pa ja sam i gore krov sve i posle mi niko ništa ne može. Aha, kako se sve tu iznutra? Glavo čovjek sto ovako, ja ga zviznem upad, gledaj sad ovo. Pa ovdje baš svijetom još odnije ništa frka. Tu, više ne budete. Sad smo se zemljali. Nismo ipak. Šta je ovo dole? Imam kao dva sprata. Imam i ja dva sprata, čekaj vodu da zagratim, da napravim jednu vilu. Vilu na Skywars. I gledajte vidite kakva je moja veoma ekstra kuća, znači veoma. Evo ovdje ću staviti prozor da gledam. Da gledam komšije. Gađa nekom. Ne mogu da maknem lapis. Ja sam ga mako i to rukom. Ja sam unom. Neću vam da rušim, beži moći. Si pao, brate. Ja nisam, ja Čale, pa ti još nisi počeo. Šta? Ja pravim treći sprat. Jer ovo ga muta. On pravi treći sprat, ovdje je stigao je po Idemo, mi pravit ćemo treći sprat. Mi smo face. Ja te... Ibranjo, kreni se. Vidiš li me? Čale, mi skačemo, čale. Skačem. Nije ga rekao. I što ga ne pogodi sad. Jes, ne vidim te, gdje je skače? Skače na moje ostrvo, ti? Ja skačem isto, ali tebe ne vidim. Sad ću probam da se teleportujem do nekog ostrva. A vidiš što ima na reaktive MC? Neko nam puče TNT. Neko nam puče TNT. Aj, umri. Čekaj, pravim se. Da vidite ljudi, ima na 100% znate premium server reaktive MC, tu je mnogo bolji Skywars, ali nije tako loš. Tamo imate kitove, teleporter i to sve, idemo 3, ali skočiš isto vreme, ne moramo da me zajebeš. 3, 4, sad. Ajde skoči. Dobro, na reaktive MC imate da birate kit, ja uvijek uzmem kit teleporter, onda dobijem ender perle i tako mogu se teleportujem i to sve. Mnogo lakše nego ovdje, ali nešto mi i meni i Imranu nešto neće nam premium, ne znam što, još to nisam provalio. Samo piše nije tačno šifra. Tu nije tačno šifra, čale. Vidiš li me? Jer evo kad vidiš me, ti si... Pa ja sam iza stuba, pa ako me vidiš. Vidim te, vreme. Evete! Odbio po tebe, sad ću ja doći. Evete, znači ga dobro tebe. Ivane, ajde dođi na posjetak. Ivane, ajde posjetkujemo. Si umro? Jes. Da te vidim, ja se uplašim i padam. Odvaj da me užne face. To mene. I sad ćemo još malo stignuti do drugog ostrva, samo da mi neko ne baci TNT. Ponovo. I ako se ponovo Bandicam isključi, stvarno ću da poludim. Znači, gledajte, vi ste shvatili ako Bandicam zakoči, to svi youtuberi znate, da Bandicam može najviše 10 minuta. Vi ako imate neki drugi program snimanja igrica, kažite u komentarima. Ako budete stali da snimamo neku drugu igru
igricu i Ima predložiti. mi došli kod drugog česta. Ako neko od vas bude teo da jednu igricu budem drugu neku da igramo, samo napišite u komentaru i mi ćemo to ispuniti. Možda nećemo igricu, možda ćemo mini igru jer ja sam se odlučila da ću samo da snimam Minecraft, a možda i ne. Vojt, stavio TNT ovaj muto. Si umro? Bum, nisam postavio TNT na moje ostrvo. Ali nije umro. Što nisi? Nećemo da nas kopaju. Ne budale, on stavi upaljač umjesto da stavi senog do nuba na Ja vesel. sam kad poselio nam. Bam! Nije poselio. O, kako je ovo lepa Čudo rasprava. ovaj. Pobedio sam! Vidiš da li piše Voltren has won the Skywars! 4. Sad! Pročitaj dole što piše, Ajde, dobro, pročitao sam, ja uču sad, I to na runda gdje ima onaj mač, onaj. Izađi. Na svaku ima mač. Hajde, završi pa malo da napravimo pauzu. Hajde. Hajde, padni Imran, ja ćemo pauzu malo da pravimo, pa ćemo sljedeći video. U sljedeći video da nastavimo. Dobro, hajde, nemoj da padneš. A nemoj da padneš. Mene teleportovalo. Ja padam. Skoči ti. I ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Ako vam se svidjelo, lajkujte, subscribeujte, šarujte i čao. Pozdravi se Imrane.